Mogu da kažem da je već česti gost u Pirotu, ja i moje kolege. Dobro, u ovoj organizaciji kao Doma kulture mi smo treći put ovde, što mi je jako drago. A u principu ja sam u Pirotu već, mislim, peti ili šesti put. I jako volim da dođem u Pirot, bez obzira da je malo daleko. Ali nas to ništa ne sprečava. Još sam ranije dolazio u Pirot kao gost, kad je fabrika Tigar pravila svoje manifestacije. I drago mi je, mislim, po dolaskom po celu Srbiju, što ovo mi je nabrojao već jedno skoro blizu 200 koncerta. Ja mislim da Pirot mi je na drugom, na trećem mjestu, posle Beograda, Novi Sad i Pirot, ja mislim, najčešće od svih srpskih gradova. I tako, i drago mi da postoji ovde lepa publika, to je najbitnije za umetnike, uopšte nije bitno da li balet, drama ili opera, da kad dođeš da imaš razumevanja, da imaš sa kim da popričaš, da kažem ovako malo virtualno u baletskom smislu, i da vidiš odzevi, zato što mu je uglavnom, nama je cilj da malo promoviš i lepo muziku, i lep umetnost kao baletska i pokret, uz to sve divne kostime, lepe. Evo, skoro smo bili ovde sa predstavom, celom predstavom ko tamo peva i meni je drago da je upravo takva kulturna publika. Ovo je, u principu, ova vrsta, da kažem, takvog predstave ili manifestacije kao gala koncerti svuda u svetu jako popularne, zato što u jednom trenutku može publika da vidi raznovrsnost baletske umetnosti, može i klasični balet da vidi, i savremeni i moderni, znači različite su ukuse kome što sviđa i onda normalno tu može da bude da zadovoljna i da bude zadovoljna sva publika što god volela. Ovo je usput da je ono što ne voli da pogleda možda nikad nije videla, pa proceni, možda i to da opadne. Druga stvar da može da vidi malo veći dijapazon kompozitora, od klasičnih kao Čajkovski, Minkus, Adam, do savremenih naših kao što su Vlok i Kostić, Bregović. Znači da vidi te i moderne i savremene i da čuju da odabere možda svoj ukus, da izgrade sebe, a i uz našu pomoć i uz našu mali cilj i ljubav prema baletu. Kakvi su vaši dalji planovi? Da li planirate da obilazite još neke gradove unutrašnjosti Srbije kako bi Srbi imali priliku iz unutrašnjosti da vide ovakvu vrstu umetnosti? I u Pirotu čak imamo i dosta češće gostovanje nekih predstava iz Beograda za razliku od baleta. Pa jeste, nešto, balet je malo komplikovana i zahtevna umetnost i zato ne može to da primjeni ni svaki dom kulturu i dosta je zahtjevno za cijelu organizaciju i dekora i zavisi da li to mora biti sa orkestrom ili na tejp. Zato još jednom kažem, ovakva vrsta koncerta je jako zahvalna i povoljnije i zgodnije za dolazak, a balet, stvarno to je divne predstave, ali mora da se vidi da li to moguće svuda da ostvarimo. Što će naše planova, mi prek sutra idemo u Novu Varoš. Inače, svaki mesec mi imamo po jedan ili dva koncerta obavezna po Srbiji, mi više ne možemo da stignemo zbog svojih obaveza u matičnoj kući. I što ja znam, znate, ja sam malo više posvetio se sad ovim koncertima, što u Beogradu sam u direktoru baleta Narodnog pozorišta i tamo imam jako puno obaveza, ne mogu da postignem sad da budem igrač i u principu neki način moja karijera malo približava se kraju, ali sam posvetio se ovako malo minijaturnim predstavima gde mogu da promovišem i mojih odličnih igrača i zvezde koji već inače poznate publici kao što je Milan Ruseta, Mara Jovanović i Milo Dragičević i uvijek promovišem sa sobom nekog mladog igrača, danas je to Tijena Šebes koji je prvi put sa nama na ovoj, da kažem, male turneje ovde u Novoj Varoši. I volim tako da dam malo start mladim igračima, za njih to puno znači. Da vidi naše scene u Srbiji. I neko više tomu se posvetilo, zato što smatram da, kako ste rekli, nije dovoljno ispromovisana baletska umetnost uživo po Srbiji. Pa zato, evo, ja sam još malo koliko mogu da napravim tu neku misiju. Ne samo zbog ljudi koji možda ne mogu da dođe da vidi baletsku predstavu u Beogradu, uzme jednu kartu da kupi autobusa i kartu tamo, a i zbog mlade generacije, pogotovo što deca, može da čuje muziku, može da vidi balet, može da postane neki muzičar, može da postane neki baletski igrač, to ostavljamo njima na izboru.